razmišljaj, Ocelus. Da li je nastavnica Fluttershy rekla išta o tome kako se pobeđuju pakvađiji na času? Žao mi je, ne sećam se. Pretpostavit ću da to nije pomoću jastuka, jabuka, ni kolač. Zar nas nije učila da se sprijateljimo s njima? Društvo, sad se baš približavaju. Jona se ne plaši, Jona ima prijatelje. Da li je to nastavnica pametnjakovićka? O, da! Nemojte da ih povredite. Samo ih lepo zamolite da odu. Nije loše! Za ponija! Vau, oni su zadivljajući. Nisam znao da su naše nastavnici u stvari sjajni. Pokušavao sam da vam kažem. Da li ste videli to? 3 puta je bilo to. Wow, onda je bilo zoom i onda je pakvađiji su poletili, onda su došli ptice. Da, upravo smo to preživjeli, ali upravo si, to je bilo zadivljujuće. Čak i po zmajskim merilima. Da li su sva pića dobro? Imali ste sreće što smo došli na vreme. Znate, ovo verovatno nije najbezbednije mesto za kamp. Da li to znači da ćete nas poslati nazad kući? Ne baš. Imamo nešto drugo na umu. Slušamo. Prilično je jasno da ste već počeli da učite o prijateljstvu i bez nastavnika. Ali hoćemo da vam pokažemo još više. Ako se vratite u školu. Nije neki izbor. Pa, iskreno, i mi smo se tako osjećali kada nam je Twilight rekla da opet otvara školu. Ali ovoga puta garantujemo da će biti drugačije. O, da! Uz časove na moj način sve će biti 220% bolje. A bez EOU bit će mnogo prijateljskije. Plus, vaše vrste neće zaraditi ako krenete sa nama. Bonus! Čekajte, šta se dešava? Twilight, tako mi je laknulo kad sam dobila tvoje pismo. Kao i kraljici Novo. O, samo nam je drago što si dobro, Silverstream. Očekuj zabavu dobrodošlice od mene, sinko. Vreme je da se vratiš kući. Neću da odem. Niko od nas ne ide. Žao nam je, Torakse.